Kada iz šahte krene voda, zna se da je zatajila kanalizaciona mreža. I to se prilikom većih padavina najčešće dešava u centralnim ulicama, gde je i najstarija mreža. Pritom, stare navike se teško menjaju. U kanalizaciju se baca sve i svašta. Pa jednostavno dotrajalost cevi naše mreže. Mi smo više puta intervenisali kod autobuske stanice vozilom, ali je postalo nemoguće. Više ni ona nije mogla da pomogne i morali smo da izvršimo rekonstrukciju celog tog parčeta iz nekih 40 metara između dve šahte. Jer smo pokušavajući da odčepimo, čak i jedno crevo izgubili. I kasnije se ispostavilo da je cev pukla na tri mesta. Da je bilo da je došlo do sleganja materijala i da nije bilo pomoći od vozila. Nije imao vozila, mogu da nam pomogne više. A u gornjoj čaši? Ista priča, samo što je to bilo samo na jednom mestu pored šahte. Isto dotrajalo s cevi. Da ovakvo stanje traži preduzimanje mera, odavno su shvatili u vodovodu. Pokrenut je proces i tenderi su već raspisani. Pa mi smo juče imali posetu predstavnika potencijalnih izvođača, jer je Gauf, naš konsultant, raspisao tender za rekonstrukciju pet ulica u gradu i izgradnju dva kolektora do budućeg postrojenja za preradu otpadnih voda. Šta to znači? Pa to znači da će ulice Poljanička, Kralja Milana i Pržarska, Bore Stankovića, biti kompletno zamenjene, rekonstruisana kanalizaciona mreža, s tim da će u ulici Bore Stankovića i atmosferska biti delimično urađena od robne kuće do reke. Sredstva će se obezbediti iz kredita sa KfW bankom, koje Vranjski vodovod redovno izmiruje dospele anuitete.